Tradicionalna manifestacija Klincijada otvorena je danas u Mađarskom kulturnom centru Nepker, gde će se celokupan program ove manifestacije i odvijati do četvrtka. Oko 1500 mališana iz Subotice, Starog Bečeja i Odžaka će izvesti scenske tačke, dramatizacije, ritmike, narodne igre, lutkarske predstave, a nastupit će i horovi i orkestri. Već to je 26. znači da ima i svoju tradiciju i to je jedna od lepših manifestacija u ovom gradu, po nekim statistikama i najposećenija manifestacija, tako da je ovo idealna prilika da vaspitači, naravno deca, pokažu šta su radili i to je jedan doživljaj ne samo za decu nego i za roditelje. Klincijada ima dugu tradiciju i predstavlja manifestaciju posvećenu dečijem stvaralaštvu. Ove godine nastupaju deca iz 27 vrtića predškolske ustanove Naša radost, ali i gosti iz Vojvodine. Ja mislim da svaka klincijada pre svega ulepša dane maja, ona je uvek krajem maja i mislim da je od jako velikog značaja pre svega za decu koja žele da se predstave, da nastupe. Za njih je to neko prvo iskustvo, a na nama odraslima je velika odgovornost da to bude i njihovo najlepše iskustvo do tada. Program Klincijada će se odvijati u Nepkeru do četvrtka. Svako jutro će program počinjati u 9 časova, a poslednji nastupi su planirani za 16 časova i 30 minuta. U sredu će u okviru Klincijada u Velikoj Većnici gradske kuće biti održan četvrti memorialni koncert Nevzeta Kadirić, na kojem će nastupiti horovi i orkestri iz subotičkih vrtića.